Mia Patria, dakle, je letnji kamp koji je namenjen deci iz celog sveta koja su srpskog porekla, međutim nisu rođena u svojoj domovini, da dođu ovde i upoznaju bolje i zavole svoju otadžbinu. Međutim, mogu da se prijave takođe i deca iz Srbije, dakle nije striktno za decu iz dijaspore, ali je stvoren sa tom idejom. Deci je čitav dan isplaniran od jutra do večeri. Nastavne aktivnosti obuhvataju časove srpskog jezika, književnosti i istorije, a što se tiče van nastavnih aktivnosti, svaki dan su im na raspolaganju bazen, tereni za tenis, za košarku, za fudbal. I kada već pričamo o sportu, decu i omladinu iz dijaspore, ali i Srbije rešio da pozove u letnji kamp na svoj način, emotivni, pre svega golman, a zatim i teniser i košarkaš Andrija Kuzmanović. 3 u 1. U fudbalu u zadnje vreme i nismo nešto, ali tu baš računamo na vas. Mi smo sportska nacija, a u tenisu smo vele sila i zato svi moramo da znamo da ga igramo. A košarku da ne pominjem, to nam je nacionalni sport. Pored časova srpskog jezika i sporta, ovog leta poseban tim će u kampu u Kovilovu približiti mladima srpsku istoriju, tradiciju i umetnost. Imaće časove folklora organizovane, svaki dan će biti drugačije tematske večeri, bit će puštani kultni srpski filmovi uz druženje sa glumcima. A kako je letnji kamp Mia Patria nastao pod pokroviteljstvom glumca i reditelja Dragana Bjelogrlića, nije nam bilo neobično što srećemo poznata lica. I oni će učestvovati u radu kampa, pa smo ih zato i pitali gde bi poveli decu srpskog porekla kada bi bili turistički vodiči. Ja bih vodio decu na Bukulju i sigurno dole Kladovo da vide Dunav gde je najširi u svom toku. Felix i Romulijana, nadomak Zaječara. Da se vidi i mali Pariz u Srbiji, a to je Šabac. Ja bih ih možda upoznao sa Vojvodinom, znači sa Fruškom gorom, sa Vršačkim vinogradima i Vršačkim bregom. Usvojit ćemo ovu izletničku preporuku, ali pre toga ćemo ipak zaviriti da vidimo kako se pod Bjelogrlićevom rediteljskom komandom stvaraju ozbiljne pozivnice za posetu Srbiji, koje će biti poslate širom sveta. Ko su bili Nemanjići? Šta nam znači Sveti Sava? Šta je Vuk Karadžić znao i šta nam je dao? Zašto je Njegoš najveći i zašto je Tesla samo naš? Dobrodošli na karaoke žurke. Čekaju vas maske za maskembale. Igrajte folklor, gledajte naše filmove i predstave. Ne, moram ponovo, izvinjam. Gledajte naše filmove i predstave, družite se s glumcima i malo i vi glumite. To, odlično. Kako slavimo Božić? Šta radimo za Badnje veče, a šta za Uskrs? I kako izgleda slavska trpeza? Ne budite Srbi samo poreklom, budite Srbi i dušom. Zato upoznajte otadžbinu.